Vrata treba da budu kakva? Kada su ulazna vrata u pitanju, prvo ne trebaju da budu ni previše velika, ni previše mala. Trebaju da budu ispravna, da dopuštaju da uđe dovoljno energije unutra. Važno je da se ispred samih vrata počisti, očisti, sredi sve, jer ako je nered ispred, takva će energija ući i unutra. I naravno sa druge strane vrata isto tako napraviti tu sliku dobrodošlice, taj prvi utisak koji vide ljudi kada ulaze. Kako se čovek ponaša, tako se ponaša i energija. Ako vidi lepa vrata, ako vidi lepo dvorište, čovek će se okrenuti, ali tako pogledat će. Isto tako i energija prilazi tamo gde je lepo, gde je uredno i gde je kvalitetno. Vrata treba da budu kakva? Kada su ulazna vrata u pitanju, prvo ne trebaju da budu ni previše velika, ni previše mala. Trebaju da budu ispravna, da dopuštaju da uđe dovoljno energije unutra. Važno je da se ispred samih vrata počisti, očisti, sredi sve, jer ako